Ima pravo, pusti ga, ne možeš ti sada sekiraš zbog toga što je on takav ili nekav. I veruj mi da se kaje, nek ne zna da se izrazi, ne zna kako će, jer ima problema i sa lunom, ne zna čovjek kako će ženom koju voli. Koju se zemlju. Dobro, ne popiše se po meni, a sad... Ne moje preuželi, djavi da se popiši. Pa nije, pa jeste, zato što to mene povređe, kako može mi kažeš da se ne kaješ, što si uradio? Kako možeš to da izgovoriš meni? Kaje se, ne, rekao je da se kaje što se ovdje desilo. Rekao je da se kaje što se to ovdje desilo. To se ovdje desilo, a to što me povredio, to je druga stvar, pa sve jedno. Mogla si ti zaljubit pa njega ostaviti. Alo, pa to se ostavlja, to se ne mara, to se ne pozdravlja žena. Kristina, ti se ponašaš kao neko ko njega i dalje voli, kao ti se ponašaš kao da želiš da ga vratiš. Pa ne želim da ga ja da želim da ga ti bi se ovako ponašala, da bi se svađala sa njim. Ali očigledno da ovo više nisu... Nego jednostavno, sve je takva osoba, neću, ja uvijek...